Kolektivni ugovor bi sva četiri sindikata potpisala, ali van sporazuma o prekidu štrajka, znači posebno da ga potpišu, vlada je uslovila, znači kolektivni ugovor zajedno sa sporazumom o prekidu štrajka jedno, znači u paketu da se potpiše, ne može odvojeno. I to se danas nije desilo? I danas se to nije desilo, tako da stvarno ja ne znam, ne mogu da predvidim scenario dalje, ali samo mogu da kažem da kad se donosi odluka o štrajku koji je krajnja nužda, znači krajnje sredstvo, svaki štrajk treba da ima svoj početak, svoj kraj, znači strategiju. Meni ovo liči na nešto što nije imalo, što nije bilo u planu od početka. Znači nejasna strategija vođenja štrajka.